Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Kada je današnja emisija u pitanju, a ispunjavamo obećanja, bavit ćemo se aktuelnostima, naravno, kao i do sada. Pre koju emisiju nazad, mi smo se bavili temom matura. U tom duhu ćemo u jednom segmentu emisije i nastaviti, a nakon toga imamo još jednu divnu gošću, ali ja vam neću otkrivati koju pitanju ni koja tema će biti danas na tapetu. Pored svega toga, sami znate da se bavimo sportom. Vreme nas je poslužilo, tako da ako ne budete kod kuće, svakako reprizu znate da možete da pogledate od 22:45. A kada su teme u pitanju, ja sam vam već napomenula da slobodno možete, ukoliko imate neku ideju ili poznajete nekog ko se bavi nečim zanimljivim, a za njega se zna u nekom užem krugu, javite nam, mi ćemo kontaktirati i svakako će nam biti drago da dođe kod nas i da ispriča svoju priču. Na kraju krajeva mi se bavimo lepim temama, ljudima koji zaista doprinose celom lokalnom društvu, a na kraju krajeva i na kraju svih krajeva oni koji su zanimljivi i za gledanje i za slušanje. I naravno, a u stvari hoću da kažem da je Valjevo puno toga, tako da nemojte oklevati, samo nas kontaktirajte, vi dobro znate da možete to uraditi putem naše Facebook stranice, možete pozvati direktno u redakciju na broj 014-230-000 ili eventualno poslati na naš sajt. U svakom slučaju, kroz ovih sati nešto vremena bit će zaista zanimljivo. Ostanite uz nas, idemo na kratku pauzu. Za subvenciju u poljoprivredi ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno je 16 miliona dinara. U okviru programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za regrese je planirano 2 miliona, za kreditnu podršku 1 milion dinara, mere ruralnog razvoja 10 miliona, dok je za sprovođenje odgajivačkih programa i promotivne aktivnosti namenjeno 3 miliona dinara. Kako navodi u agrorazvoj interesovanje poljoprivrednika za podsticaje na nivou prošlogodišnjeg. U odnosu na prošlu godinu interesovanje je jednako, veoma visoko, ali primećuje se razlika u strukturi samih zahtjeva. Prošle godine su dominirali traktori gde su data sredstva za 13 traktora, ove godine imamo zahtjev samo za jedan, razlog za to je svakako bolji uslovi koje je Republika dala, 50% za nabavku traktora, povraćaj poljoprivrednom proizvođaču. Također, veliki broj zahtjeva išao za nabavku umatičenih jagnjadi i Udruženja pčelara su se dobro organizovala, znatno veći broj zahtjeva je za nabavku košnica i opreme vezano za samo pčelarstvo u odnosu na prošlu godinu. Škola za trudnice i roditeljstvo u našem gradu pri Domu zdravlja postoji 12 godina. Od osnivanja maja 2015. godine kroz školu je prošlo oko 900 trudnica koje su dobile najbitnije informacije oko nege beba od stručnjaka. Škola se održava četvrtkom od 10 do 12 časova u edukativnom centru Doma zdravlja. Trudnice mogu da posjećuju psihofizičke veze i pripreme za porođaje. Zbog velikog interesovanja, popeva Željko Joksimović će održati drugi koncert Dva sveta 17. maja od 20:30 u Velikoj sali Centra za kulturu. Karte su već u prodaji, a radno vreme blagajne je od 9 do 20:00. U petak 12. maja na Fakultetu zdravstvenih, pravnih i poslovnih studija Univerziteta Singidunum od 13:00 biće održan treći kolubarski sajam vina. Povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara, sat vremena ranije na programu će biti svečana akademija. U petak 12. maja od 19:00 u Valjevskoj modernoj galeriji bit će održano veče Bel Canta u izvođenju učenika, studenata i profesora solo pevanja muzičke škole Živorad Grbić. Dani oborenih cena u vašem Europromo od 11. do 21. maja. Voćni napitak Takovo jabuka 1 liter 56,90, čajna Trlić 1 kg 699,90, ulje Diamant 1 liter 121,90, kiselo mleko Kuč 400 ml 39,90, kafa Don Minas 200 g 192,90, pariska Carnex 1 kg 344,90, čokolada Galeb mlečno Pionir 160 g 143,90, deterđent Dual Selection 11 kg 1049,90, deterđent Persil 7 kg 1149,90, Fensa Kosu 1 komad 2990 dinara. Plaćanje čekovima građana je odloženo do 1. novembra 2017.
sa rekreativom na prolećna putovanja. Leto 2017. Sutomore. Vlade Danilovića broj 1. Broj telefona 242-888. Za bogatu i maštovitu trpezu, prerada mesa Jovanović. Velika akcija u maju. Pašteta sa šunkom 239 dinara. Srpska kobasica 313. Dimljena špic rebra 412. Mleveno meso 458 dinara. Šunkarica 376 dinara. Kavurma 218 dinara. Dimljene kosti 161 dinar. Dimljena plećka 583 dinara. Akcija na akciju. Master infuz 88 dinara za kilogram. Mast u kantici 5 kg 565 dinara, mast u kantici 3 kg 339 dinara. Obogatite vašu trpezu proizvodima prerade mesa Jovanović. Čegarska 12, Vlade Danilović 11, ulica 9. maja 18, Zanatski centar Kolubara 2, Dušanova 25 i Knez Mihajlova 56. Prerada mesa Jovanović. Chemical System, tradicija u pružanju zdravstvenih usluga od 1995. godine. Biohemijske, imunološke analize, testovi za otkrivanje naslednih bolesti, analize trombofilija, prenatalni test za detekciju trizomija kod fetusa iz krvi majke. Kvalitet svih analiza potvrđen je od najvećih kuća za kontrolu rada laboratorija. Chemical System na 4 lokacije. U Valjevu, Beogradu, Lazarevcu i Ubu. Zdravlje je najvažnije. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, prva tema koju danas obrađujemo jesu mature. Pored frizure, mi smo o tome već pričali, glavna stvar kod naših devojčica i devojaka jeste šminka. A ko bi nam bolje objasnio tome, do Ane Pejdić, našeg profesionalnog šminkera i žene koja nam uvek izlazi u susret kada je ova tema u pitanju. Ana, dobro dan i dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Stiže matura, stižu robovski dani. Da, da, ko zna koja matura, ko zna koji dan, ko zna koliko naroda. Naravno, mislim, kažu šminkeri da se jako raduju tom, baš što se tiče financijskog dela. Mislim, meni to nešto ništa ne predstavlja, bar što se tiče financija, ali ako mogu da kažem, mislim da je možda malo i bruka to reći. Znači, meni je negde već u novembru skoro svaki termin bio zakazan. Nije se znao ni koji je dan, nije se znao ni koji je datum, niti bilo šta. Samo znamo koja je škola i ko ima svoj termin i to je tako. Kada pričamo o maturama, kakav je tvoj stav po pitanju šminke za malu i po pitanju šminke za veliku maturu, odnosno srednjoškolsku? Joj, moj stav je baš poznat. Znači, ja znam malo i da preteram. Poenta cijele priče, naravno, da su deca, sva su deca lepa. Osmi razred, četvrta godina, pa to su najlepše godine jeli, u našim životima, mislim, naše davno prošle. To nećemo reći. Dosta je, naravno. Ali ta deta su toliko lepa i bez šminke i bez ičega, da o tome nema razloga pričati. Međutim, objasniti i dokazati toj deci da su lepa bez ičega je zaista teško. Više roditeljima, čini mi se. Možda da, da. Ja kao majka dve ćerke, ja želim da naglasim vrlo bitnu stvar. Ne znam kako sad je li teče vreme i kako se to menja. Mene samo interesuje kako te deca uspeju da ubede roditelje, da im sve to pokupuju, da ih sve tako, ne znam, našminkaju, srede, u propasti u nekim slučajima. To se dešava i kod, ne znam, možda biti previše direktna, ali desi se pored cele te želje i sve te cele priče da želite sve da stavite na sebe, da to taj neki veliki dan, za sve pare, da je to kao to najveći dan u životu, naravno uvek omašite. Znači, da ne kažem uvek, ali znači u 90% slučajeva uvek to bude previše, previše svega. Znači, da li su to cirkoni, da li su gliteri, sve mi to volimo, mi smo sve žene, sve je to okej. Okay. Samo da šljaštimo. Ali nek šljašti, treba da šljašti, ali u tolikoj meri, ako šljašti sve od glave do pete, mislim, onda to sad zaista nema smisla, jer mi onda ne vidimo to dete, onda se to, samo se vidi, znači, garderoba, šminka, ne znam, cipele, torba i onda samo imam osjećaj da kao u stripovima se samo čuju ono blačići cangre ovoliko košta šminka, cangre ovoliko košta to. A što je stvarno bez veze, jer ta deca su toliko divna i toliko lepa i tek kreću tu neku priču gde će da se sređuju i da imaju i vremena i razloga da se sređuju. Znači sad je to već negde, šta da radim?
Instagram je dosta doprineo da izgubimo, odnosno da se stvori kriva slika o izgledu. Photoshopiranje i sve ono ostalo da mi mislimo da zaista možemo da izgledamo upeglano onoliko, to je prosto nemoguće i kad smo bebe. Joj, meni je to stvar, meni je to čak i smiješno. Ja, meni mnogi zameraju, zameraju to što ja ne photoshopiram svoje slike, što ja slikam svoje modele u trčećem jeli, koraku napolje, što i nemam vremena, mislim, za to, nemaju ni ti devojke vremena za to. Mi se slikamo što ja znam, ja, mada moram priznati, znači sve žele da im se izbace slike. Joj, pa mogu mi malo da se obradimo vamo tamo, ja za to nemam vremena i to ne želim zaista. Poenta je da se to vidi onako kako jeste, je li tako? A iskrivljena slika je davno ali je među nama. Ali lepše uvek, uživo je uvek pa lepše. Pa uvek je uživo, lepše nije, pazite, znači da bi slika bila verodostojna, vi morate da imate idealne uslove. Tako je. Idealan aparat, idealno osvjetljenje, idealno sve, da je bila baš verodostojna. To je praktično nemoguće, jer kao nego ko radi godinama sa profesionalnim fotografima, sa kamermanima, šta ja znam, sa rasvjetom naravno oko sebe, znam da bi se jedna ta fotografija fantastično izvuka, ne znam, na Instagram, za ovo, na ovo, nebitno, znači na poster, mora da se, ne znam, 500 puta fotografiše jedna osoba iz tih 5.500 uglova da bi to bilo to. Jeste, aparati često, posebno mobilni telefoni, pojedu boje. Naravno, pojedu boje, nema tog intenziteta, nema ničega. E sad naravno, onda devojčice. Onda mi tu bacimo u Photoshop, provučemo kroz 15 filtera, upegamo, zategnemo, rastegnemo, dodamo i onda je to ono stvarno verovalo ili ne. Kao da ja, ona, vi, kogod, nebitno. Znači, nema to veze s mozgom. Prosto, mada je to, mislim, trend, je li dugogodišnji, ja sam se to negde i pomirila i šta ja znam, kod mene dolaze te devojke, devojčice, mame, nebitno, koje su navikle, nikad mi se nije desilo da je jedna došla, više nikad nije došla i tako to. Mi smo negde već prevazišli varijantu poslovnu, mi smo negde neka porodica, kako da kažem. Kad smo kod trendova, šta je ono što je aktuelno sada za ovu sezonu i šta je ono što najčešće devojke traže? Pa najčešće traže da liče jedna na drugu. To kod mene ne mogu da dobiju nikako i to svi znamo. To ne postoji teorijska šansa. Ja to uopšte ne želim da uradim. Mislim, meni se je dešavalo, recimo dok sam radila u to vreme matura, recimo ako sam radila neku reklamnu kampanju za nekog pevača, ma nekim ko nebitno, pevača posebno, dešavalo bi se da u redu stoje devojčice za maturu sa omotima te pevačice i dođu i kažu, e, ja hoću ovako. Znači, samo tako ili kako drugačije. Znači, ne znam, hoću da ličim na Seku Aleksić. Mislim, to je stvarno. E, sad imaju onih malo kultivisani koji žele da liče na Jennifer Lopez, recimo. Aha. Mislim, ono. Da, znači, da. Tako da je njima, mislim, njima je u trendu samo ono što im prezentuje, naravno, televizija i to je tako. Po defaultu nikad se ne gleda šta ti dobro stoji. Po defaultu i ne razmišljaš, uopšte ne razmišljaju šta je to što njima dobro stoji, šta je to što ne mogu da iznesu, nego to ono, hoću tako. Da, oni smatraju da tehnički na kraju krajeva to može da se izvede, na primjer, sa spuštenim kapcima ili, ne znam, sa krupnim očima, to ne može nikada i to morate shvatiti. Pa naravno, e sad, meni su najomiljenija varijanta je kada dođu devojčice, recimo 5, 6, 10 devojčica, meni se to dešavalo, recimo iz gimnazije konkretno, i sve hoće identičnu šminku. Znači, sve identičnu šminku. Ali čemu to? Da li ti razgovaraš sa njima? Naravno da. Naravno da i možda budem i previše direktna, možda negdje budem i bezobrazna u nekom trenutku i uvek se to izdobri. Znači, uvek bude onako kako im ja kažem. Ne zato što sam ja najpametnija, nego zato što imamo jeli ogromna ogledala, pa je onda jasno samo ih okrenem i pokažem kako to funkcioniše. Nije to dobro. Znači, svaka devojka, devojčica, majka, nebitno, mora da nosi tu neku svoju priču i takva treba da bude, znači, jedinstvena. Znači, a ne da je pamte po tome zato što je 16. broj kod neke Ane Pejdić u šminkernici. Pa zar nije tako, je li? Tako je. Tako, apsolutno se slažem. A kada su, evo mi pričamo, uvek se hvatamo za maturu da je mala i velika, šta je sa maturama, 10 godina mature? Šta žene najčešće traže? Da budu osvežene? Da budu sveže. Da budu sveže, da budu mlađe. To su stvari žene koje su već negde ostvarene i u karijeri i ne znam i poslovno i negde porodično i već 90% njih zna negde šta već hoće, šta im dobro stoji ili šta ja znam. Međutim, ima i onih 10% koje zaista žele da izgledaju kao, ne znam, ono, estradne zvezde, ovakve, onakve. Međutim, sve to negde ispadne, uz neke konsultacije sve to ispadne fantastično. I sve to na kraju bude dobro, ali je tu dug i mukotrpan rad, kako bih rekla, da ubedimo te žene šta je to u stvari što im najlepše stoji. Jer nekad je najmanje najbolje, mislim, a nekad je zaista
zaista najviše najbolje. E sad, zavisnosti od toga kakav je ko. Od osobe do osobe. Naravno. Ana, pročitala sam negde, pošto pratim te forume, da su i muškarci počeli da se šminkaju za maturu. Naravno, neće stavljati glitere, ali otprilike neka podloga, možda malo maskare, brown ili tako nešto. Kakva je tu situacija? Iskreno, budem kao neko ko radi, znači u Beogradu i u Valjevu, meni tu ništa nije strano, ja to godinama radim, ajde sad ne kažem da kažemo paralelno i da ne kažem isti broj mladoženja šminka kao što ove mladi, ali recimo da ne bude baš 50-50, nego da bude recimo 60-40. Gomila mladoženja želi da bude upeglana i da bude sređena, znači više nego što inače svaki muškarac što se obrije, šta ja znam. E, to se dešava recimo sad u poslednje vreme sa maturantima, posebno četvrte godine. A to da traže termin kada budu sami, da to niko ne vidi? Ne, to su ljudi koji se inače sređuju. Ja znam dosta dece koje idu sa šminkom u školu. Dečaka, naravno. Znam da je to prosto neverovatno, pogotovo nama koji imamo žensku decu, ali ja sam to na to negde oguglala. Mislim, toliko radim u tom nekom javnom poslu sa tim muškarcima koji se 24 sata šminkaju, toliko da to ništa mene ne znači. A oni koji prvi put dođu, eto, prosto žele za svoju priliku, kažeš mladoženja, eto, želim malo da se ulepšam. Da li ti kažu, jao, kako je teško u ženskim cipelama? Ne. Dešavalo mi se recimo da mladi glumci, da je njima recimo frka i problem da su užurbani, da im je neprijatno, guši ih, smara ih, ali to su samo mladi glumci. Sad već stariji glumci, oni su već iskusni, a deca koja su inače, koja hoće da se srede za maturu ili za svadbu, nebitno totalno, mladići, oni negde već znaju šta hoće. Znači, oni su već bili spremni na taj korak. Tu nije, ne znam, nije ono ad hoc, kao pa sad, mogo bi sad. Ne, to su neki ljudi koji to već žele i znali su da to žele. I onda nije problem, nego sednu čak i pre mlade da se našminkaju. Tako da, mislim, čude se. Tako da sada je u suštini da kažem ono što se inače govori. Sve je to normalno izgleda. Joj, znam da će biti strašno, ali izgleda sve jeste normalno. Zaista sve jeste normalno. 21. vek, koliko nosi nekih lepih stvari, toliko nosi nekih neobičnih i čudnih stvari, ali šta da radimo? Potom i u javnom poslu, to nam je tako kako je. Prihvatiš ili ne prihvatiš. Ja sam uzela tu priču da prihvatim, zato što ja 20 godina radim taj posao, tako da meni stvarno ništa više nije čudno. Zaista. Ana, boga mi, ovo nisam očekivala, ali mogu ti reći, eto, da dečaci, muškarci koji želite, a ne znate gde, evo imate priliku da odete kod Ane i da se ulepšate. Nisam verovala da ću ovo reći. A pa imam ja još goru priču. Ja imam muškarce kojima radim nokte. Molim? Da. Nokte? Nokte, naravno. Kako to izgleda? Pa ne znam, neke dečake su mi čak i mame dovele. Čekaj, je li to manikir ili je to ozbiljna nokat? To je ozbiljna nokat, nadogradnja noktiju, klasična. Nekad čak sa baby boomerom, sa nekim malim francuskim manikirom koji je, ne znam, to je neki cover ili tako nešto. Mame su dovele dečake koje grickaju nokte i tako, onda se dečacima svidelo i onda sve to ima svoju priču. O Bože! Dobro, Ana, hvala ti. Ovo nisam znala i hvala ti, ovo mi je ekskluziva. Ja sam i onako razmišljala koga bih mogla pozvati da zapravo hoće otvoreno da priča o tim stvarima. Ne, ja uvek otvoreno pričam o tim stvarima. Evo, ja mogu samo iskoristiti priliku da još kažem jednu stvar. Mi smo, mi smo u studiju odlučili da poklonimo dve nadogradnje noktiju prvim mamama ili prvim maturantkinjama koji se jave na našoj stranici, znači na stranici studija Ana Pejdić, i imamo promotivno šminkanje i promotivne nokte, da je ceo paket 2500. Za male maturantkinje je 2000, znači što šminka i nokti. Eto, Ana, hvala ti, najljepše do duše, ti to uvek radiš, ti uvek obraduješ. Pa ja sam to nešto za decu, mislim, šta da kažem, stvarno, mislim, znate šta, ko se na dečju je sreći, mislim, obogati, to je stvarno nije normalan. Ovo su neke, ajde da kažemo, neke njima bitne stvari, a i finansijski bitne roditeljima zaista, jer znam kako to izgleda, još malo ću ja biti u toj koži, tako da ajde, bar da napravimo, bar malo olakšicu, mislim, tim nekim kućnim budžetima.
Ana, hvala ti najljepše što si izdvojila svoje vreme. Ti sad momentalno ideš, vraćaš se u studio. Isto, kreću da radim, pa ne vredi. To, sad su već pripreme, sad su depilacije, tretmani, anticeluliti. Sve što se nije radilo celu zimu, sad se radi. Pa dobro, mi smo poznati po tome da to sve ide u posljednjem sve trenutku. Sve u posljednjem trenutku, ali dobro, mislim, šta bismo radili? Pa kako bismo drugačije uživali? Tako je. Ana, hvala ti najljepše. Dragi Molim. Moji, čuli ste, dakle, žena kod koje možete dobiti apsolutno sve i koja zna svoj posao da radi onako kako treba i sa alatom koji treba i naravno da sve to bude higijenski. Često smo vodili tu polemiku da se ljudi koji se bave ovim poslom ne brinu mnogo o tim stvarima, dakle, čišćenje alata, dezinfikacije i sve ostalo. Evo, imate jednu koja to radi. Pokrenut ćemo tu temu, naravno, sa jednom kozmetičarkom. To nam je u planu kroz narednih nekoliko dana. Tako da ćemo pričati o posljedicama odlaska kod nestručnih lica, kod nestručnih ljudi, nestručnog kadra, kako god hoćete. Pa ćemo malo pričati o tome. To bi bila verovatno većini zanimljiva tema. Tako da, spremajte se za maturu, imate još malo vremena i naravno u toj najvažnijoj noći koja nije venčanje, izgledajte savršeno. Idemo na pauzu, pa se vidimo posle. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Na početku emisije nisam otkrila koja će biti druga tema kojom ćemo se baviti, ali sada svakako hoću. Sa mnom danas je Đurđa Vukojević, defektolog, i ona nam dolazi ispred udruženja roditelja dece sa posebnim potrebama. Dakle, danas razgovaramo o ovoj važnoj temi za sve nas. Dakle, kako pomoći deci kojima je pomoć preko potrebna, ne samo kada je obrazovanje u pitanju, već i druge stvari koje su možda čak i važnije u životu. Đurđe, dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan, bolje te našlo, hvala na pozivu i na razumevanju za našu problematiku. Evo, ovo su, da tako kažemo, opipljive stvari o kojima se ne govori tako često. Da, nažalost, dosta roditelja koji imaju dete sa posebnim potrebama ili sa smetnjama u razvoju se kriju. To nam je trenutno najveći problem. Jednostavno, ne budu prihvaćeni od strane celokupnog društva, osete se odbačenim i povlače se u tu neku svoju ljušturu gdje se osjećaju najbezbednije, prvenstveno oni, a onda kasnije i deca. Dakle, to znači nije samo problem kod dece, nego su zapravo roditelji glavni inicijatori takve vrste ponašanja. Jeste. Roditelji često imaju strah da li će ta deca biti prihvaćena, na koji način će biti prihvaćena, da li će se snaći u široj socijalnoj sredini kao što je vršnjačka grupa u vrtiću ili u školi, i onda se vrlo često desi da jednostavno ne nađu adekvatan način da uključe svoje dete u tu širu socijalnu sredinu. Eto, to je najveći problem. Dakle, drži se one sigurnosti. Jeste. Ne treba iskakati iz sigurnosti, ovako je bolje, može samo da bude gore. Naravno. Da. Dobro. Đurđa, a kada je u pitanju, kada pričamo zapravo na tu temu, koliko vi možete tome da pomognete? Kroz seminare, kroz edukacije, kako to već funkcioniše? Kod nas u Beogradu postoji taj defektološki fakultet, postoje razni smerovi koji su određeni u zavisnosti od stepena ometenosti koje dete ima. Mi smo svi zvanično diplomirani defektolozi. Posao defektologa jeste da osposobi dete da može najnormalnije da funkcioniše u društvu, da ode do prodavnice, da nauči da pređe ulicu, da zna da izbroji kursor, da kupi sebi hleb, da nauči osnovne boje, da zna da je sunce žuto, da zna koji je dan u nedelji, da zna koji je mjesec, što je njima jako teško da nauče kad su u pitanju djeca sa smetnjama u razvoju. Inkluzije, kada je u pitanju, mišljenja su podeljena. Kakav je stav generalno defektologa? Što se inkluzivnog obrazovanja tiče, ono jeste zaživelo, ali veliki je problem taj što su odeljenja jako velika. Dosta dece ima u odeljenjima, između 25 i 30, 32, pričamo o gradskoj sredini. I učiteljice često ili nastavnici nemaju dovoljno vremena da se posvete toj deci. Znate, nije problem od prvog do četvrtog razreda. Jedna je učiteljica, jedna je vršnjačka grupa. Deca se lako prilagode, ali problem nastaje kad treba da pređu u te više razrede od 5. do 8. kada oni menjaju nastavnike svaki čas, menjaju kabinete, gdje se često desi da dete ne zna da li koji čas ima, u koji kabinet treba da uđe, koji je nastavnik, šta ima za domaći,
koju nastavu prati. I onda je to veliki problem kasnije kad pređu te više razrede da se adaptiraju jeste. Kada je vaša organizacija u pitanju, vi ste sad na novom mjestu, jel' tako? I kakve su vaše akcije sada u ovom trenutku? Trenutno, znači mi postojimo od 2014. godine, postoji Zagrljaj, konačno imamo svoje prostorije, sami finansiramo uz pomoć roditelja i uz pomoć članarina. Nažalost, naša lokalna samouprava nije imala razumevanja za ovu našu stranu medalje, tako da nismo dobili odgovarajuće prostorije, niti bilo kakva sredstva od njih da bi nam bilo što lakše da jednostavno nađemo, a možda adekvatniji prostor nego što je ovaj sada. Mm-hmm. Znači, napomenula sam da samostalno plaćamo i u udruženju su uglavnom volonteri. Mm-hmm. A koliko korisnika imate u udruženju? Trenutno ima 52 korisnika, ali mi sad nailazimo na tu prepreku da svakog dana nam se javi između dvoje i troje novih korisnika. Što dece, što odraslih. I sad imamo taj problem, očigledno da taj prostor nam neće biti dovoljno veliki, mm-hmm. da se smesti svi korisnici, da koriste naše usluge svakodnevne. Kada pričamo o tome, da pojasnimo našim gledaocima, dakle u nekim osnovnim školama postoji odeljenje. Vi konkretno ste dodatna pomoć, je li tako? Mi smo dodatna pomoć i podrška u obrazovanju i u vaspitanju deteta. Pomoć roditeljima i pomoć nastavnicima. Moram da napomenem da smo dobili projekat defektolog u školi. Osnovna škola Andra Savčić je pristala, aplicirala. Jeste, mm-hmm. aplicirala i pristala na saradnju sa nama. Naš defektolog je već od septembra mjeseca u osnovnoj školi Andre Savčić. Ona ima otprilike 20-25 korisnika, dece koje su u inkluzivnom sistemu obrazovanja i roditelji su jako zadovoljni i nastavnici jer to lepo funkcioniše, prvenstveno učiteljice jer ta dodatna podrška koje one jednostavno nisu dolazile ranije u kontakt toliko sa decom sa posebnim potrebama. Oni možda jesu prošli neke dodatne edukacije, ali nije isto učitelj i nastavnik i nije isto defektolog. Znači, različiti su didaktički materijali koji se koriste za učenje kod dece opšte populacije i kod dece koji imaju razvojne smetnje ili neke posebne potrebe. Kada pričamo o tome, šta je zapravo kroz praktičan rad, Đurđe, šta je najteže zapravo u celom poslu? Najteže kroz praktičan rad jeste saradnja. Deca su jako različita, roditelji su jako različiti. Dešava se da uz svu našu pomoć i podršku i dobru volju da radimo sa detetom, da ne ostvarimo taj prvi kontakt na način koji detetu odgovara i onda se često desi da onda prolongiramo tretman, odložimo za narednih mjesec dana, pa dete se kasnije opet vrati da vidimo nekako da uspostavimo komunikaciju. S decom je jako teško raditi, pogotovo sa decom sa posebnim potrebama. Samo ime kaže posebne potrebe. Dosta njih se plaši nepoznatog prostora, nisu se odvajali ranije od svojih roditelja, staratelja ili hranitelja. Teško im je da sede, da zadrže pažnju, da nauče nešto novo i onda kada imaju prekide, naši korisnici uglavnom idu u banje, u rehabilitacione centre kao što je Lipovica i onda kad imamo taj prekid od mjesec, dva, kada su oni na tim drugim tretmanima, onda moramo sve iz početka. To hoću da pitam. Kada pričamo o menjanju prostora, kada pričamo o tim nekim svakodnevnim stvarima, da li je bolje kada su deca mlađa ili kada su starija? Bolje je kada su deca mlađa. Iz razloga što su mlađa deca jako znatiželjna, bez obzira koju razvojnu smetnju imaju. Nebitno da li je to autizam, laka ometenost, umerena ometenost, dečije jeste da budu znatiželjni. I onda je lakše ostvariti taj prvi kontakt sa detetom. Što je dete starije, ono se više povlači u tu svoju ljušturu i onda je jako teško nekad dopreti do deteta. S tim da je moram da napomenem da mi imamo i pomoć porodicama na terenu, isto kao projekat, gdje defektolog, profesor fizičkog i fizijatar odlaze kod porodica koje su udaljene i koje nisu u mogućnosti da dođu kod nas u udruženje. Deca opšte populacije, kakav je tvoj neki sud? Da li imaju razumevanje? Uglavnom imaju.
uglavnom imaju razumevanje iz razloga što već u vršnjačkoj grupi u vrtiću se susreću sa decom sa razvojnim smetnjama i onda ih mnogo lakše prihvate ukoliko su u svojoj vršnjačkoj grupi u preškolskom imali dete sa posebnim potrebama, kasnije idu zajedno u školu i to se stvarno stvaraju mnogo lepije drugarski odnosi puni poverenja, poštovanja i razumevanja. I moram da naglasim da je vrlo bitan stav roditelja, dece opšte populacije. Znate, kada se roditelji nađu sa decom u parku, sa majkom koja ima dete sa posebnim potrebama, ne treba da vuku svoje dete, skloni se. Treba što, da, što se dešavalo što ranije. Što se dešavalo i ranije i uvek će se dešavati. Svi se mi plašimo nepoznatog. I to nam je urođeno. I drugačijeg. I to je jednostavno odlika čoveka. Đurđe, hvala najljepše na gostovanju. U svakom slučaju, na jedan divan način si objasnila kako stvari funkcionišu i da ostaje nam da apelujemo na roditelje da nije sramota, da apsolutno ništa nije sramota i da je cilj da dete bude što pre adaptirano u sredinu i da nema potrebe ni da se krije, niti bilo šta. Način na koji želite da usrećite dete je upravo ovaj koji je Đurđe objasnila, a da bismo pomogli svemu tome, moramo da budemo svi zajedno. Ja se također nadam da će lokalna uprava imati razumevanja i naravno da ćete nam se sledeći put javiti sa lepim vestima. Hvala na pozivu. Hvala, Đurđa. Dragi moji, čuli ste, dakle, ovo je jedna važna priča o kojoj uvek treba govoriti. Treba da se zapitamo, uvek to kažem kroz emisiju kada su ove teme u pitanju, gde živimo i da se osvrnemo oko sebe i da shvatimo da jedni bez drugih ne možemo i ne treba. Na kraju krajeva, tu smo svi da bi na kraju bili srećni. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga vidimo se ponovo. Kažu da se po deci najbolje vidi koliko je vremena prošlo. Mene su roditelji dovodili u Europrom, a mi sada dovodimo našu Helenu. Vikend akcija u vašem Europromu od 12. do 14. maja. Krastavac 1 kg 39,99, paradajz 1 kg 119,99, šećer crvenka 1 kg 83,99, čvarci domaći 1 kg 499 dinara, čajna juhor 1 kg 799,90, deterđent Persil svežina lavande 3 kg 649,90, kiksići štark 220 grama 64,90, a na odeljenjima mesare junići but bez kosti 1 kg 639 dinara, svinjski put bez kosti 1 kg 489 dinara. Plaćanje čekovima građana je odloženo do 1. novembra 2017. godine. Očekujemo vas! Ne menjajte navike. Vaš Europrom. Lux Optika Valjevo. Veliki izbor dioptrijskih okvira i stakala po povoljnim cenama. Kod nas možete nabaviti naočare renomiranih proizvođača Ray-Ban, Vogue, Oakley, Dolce & Gabbana, Armani. Prodaja na 6 mesečnih rata, preko administrativne zabrane i na 12 rata, uz poslednji penzioni ček. U saradnji sa Domom zdravlja Hemikal organizovali smo besplatne preglede uz svaki kupljeni par naočara. Pogled u pravom smeru. Lux Optika. Karađorđeva 66. Valjevo. Hotel Divčibare. Idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Domaće. Deko, a šta to znači? E, sokole moj, to znači da treba da sačuvamo
ono što je naše. A je se to isplati? Jedino se to sigurno isplati. Veruj svome deki. Proizvedeno u Srbiji. Kupujmo domaći. Ne menjajte navike. Vaš Europrom. U Valjevu postoje dva vaterpolo kluba, jedno vrijeme bila je vaterpolo ekipa vaterpolo klubu Valjevo, trenutno ne postoji, ali jedna mlada Valjevka ima uspjeha dosta u ovom sportu, to je Minja Mitić koja je danas u našem studiju svog prvog trenera Srđana Markovića. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Dobar dan. Evo, Minja, ti trenutno nastupaš za vaterpolo klub Vračar, počela si u Valjevu, reci nam nešto najprije o svojim početcima, kako si se opredelila za vaterpolo koji tek od skoro igraju devojke u Srbiji? Pa, željela sam da treniram više što je moj brat, ali uglavnom su mi svi pričali da je to muški sport i da nema, da to ne postoji u Valjevu. Međutim, ja sam krišom ponela kupać i ušla u vodu i tako je sve počelo. Trenirala si sa svojim drugaricama ovdje jedno vrijeme, kad se rasformirao taj tim, ti si trenirala i sa muškarcima. Tako je. I dalje sam trenirala sa njima, pa igram u Beogradu. Vračar je jedan od najjačih timova što se tiče ženskog vaterpola. Kako za sada teče ta neka sezona? Pa za sad je dobro. Igramo u subotu protiv Zvezde i mislim da imamo šanse da ih dobijemo, što ćemo i sigurno raditi, da budemo prve. Pričat ćemo još kasnije o tvojoj karijeri i nekim planovima. Da pitamo sad Srđana kako je to izgledalo kad ste krenuli ovdje sa devojkama. Sjećate se sigurno i njenih prvih koraka u bazenu. Pa jeste, ja sam možda slobodno kažem i bio inicijator tog ženskog vaterpola da pokušamo nešto napravimo u Valjevu i te prve godine smo i skupili ti neki blizu Boga mi 20 devojica koje su trenirale, vredno trenirale, lepo smo i krenuli i radili je, tu je među njima bila i Minja. Vremenom kako to prolazilo, malo to i roditelji kao naš, da, devojicu vaterpolo, bit će ona široka, bit će naka, bit će ovaka, što uopšte nema veze s vezom, to je jednostavno genetski kakav si, takav si, ne možeš se sad nešto prepraviti, kroz plivanje samo možda ti znači. Tako da smo mi prve dve godine funkcionisali lepo, igrali smo, ona je jedna od najupornijih koja je ostala, evo i danas danju je ostala u vaterpolu, tako da ja se njoj divim, njenoj upornošći, koliko puta je mene nekad na treningu iznervirao, kaže, pa mogu li ja da igram igrač više, igrač manje, da uvežbava sa dečacima s kojima ja uvežbam za neki turnir, ja kažem, daj bre mi njega, pusti me malo, moram s njima, tako, znači, ona se tako naljuti, pa mi poslije bude i krivo. Tako da svaka je čast, mislim, ona je uporna i drago mi je i nije džabe tu da jeste, evo na toj slici su ovite broj 6, to je upravo ona. Za ekipu Vračara, oni su se ljudi pojavili iz uprave Vračara jedne godine i pitali su nas da li smo zainteresovani za svoje devojce, pošto nemamo dovoljno devojce da se mi takmičimo u nekoj ligi, da li smo mi zainteresovani da damo naše devojce kao kod njih na pozajmicu. Mi smo rekli obe ručke da. Zašto da ne? Zašto da sede u Valjevu, da ne rade ništa, kad već mogu negde da probaju da igraju. I tako da je ona opstala i ostala još jedna devojca, Nina kako se preziva? Đurđević. Ona je ostala da trenira u Zvezdi, ali nije na tom nivou sad kao trenutno što je ona. Mislim da je malo pogrešao što je otišao u Vračar, ali dobro. Da kažemo, te devojice su onako uporne koje su ostale da rade i da treniraju iz Valjeva, to naše Valjevke. Sticam okolnosti, kroz Vračar, selektor Bajković je prepoznao, video je, na kraju kraja čovjek je rekao gdje su do sad bila. Znači ona je išla na ta kamp i za svoju generaciju, za 2000, a upala je u generaciju seniora. Tako da to je jedan veliki uspjeh za nju i svaka je čas. Imali smo Tijanu Jakovljević iz Valjeva koja je igrala za reprezentaciju, ona se najprije bavila plivanjem pa je prešla na vaterpolo. Imamo sada Minju Mitić, što znači da se iz Valjeva za relativno kratko vrijeme bavit će ovim sportom, samo ako ste uporni, može doći do visokih dometa. Pa jest, upravo tako. Znači ako hoćemo nešto i ako upornost se isplati, znači rad, upornost, ako hoćemo uvijek će se isplati, ja to opet kažem, ona je jedna toliko uporna devojka da ja nemam komentar. Ako ovako nastaje, nema je kraja.
Evo, nije dosta pohvala od tvojeg prvog trenera. On je i rekao da si već ušla i u seniorsku reprezentaciju. Bilo je tu par akcija, pa evo, možda nam ispričaš o čemu se radi i kakve utiske ovo što nosiš. Pa, da, mogu da vam ispričam kako sam saznala da ću ići. Naravno. Evo ovako. Pa, došli smo na trening i ništa mi nisu rekli, tek pred kraj. Kao da ću ići posle finala, da ću ići na pripreme te, na kamp. I ja sam tu bila jako srećna, jedva sam čekala i kada je došlo to ja sam imala ogromnu tremu. Ne znam zašto i svaki put ja imam tremu, ali proći će. I tako sam krenula tako od polovine decembra. Bili smo u Češkoj i igrali smo protiv selekcije Češke. Bilo je dobro, uglavnom bile smo bolje. Zatim smo skoro sad išli u Hrvatsku, igrali tamo protiv selekcije Hrvatske. Ti imaš tek 16 godina već u seniorskoj reprezentaciji, koliko ti to znači za neki dalji nastavak bavljanja ovim sportom? Pa, dosta iskustva i dosta, kako da kažem... Neki podstrek, verovatno. Tako je. Pa samo za dalje. Podstrek za dalje, ništa više. Tako je. Ostaješ u Vračaru, kako si mi? Ostajem, naravno. Pretpostavljam da je lepo druženje i sve to. Tako je. Baš sam se lepo i uklopila, svi su super i baš mi je drago što sam baš sa njima i što ćemo najzad osvojiti ovu ligu. Srđani, može li se možda krenuti ponovo sa tom ženskom ekipom u Valjevu? Ima li zainteresovanih devojka? Pa mi sad trenutno, da kažemo, u nekoj polaznoj školi početnika imamo tu neki 6-7 devojčica, pa to ono što kaže, vidjet ćemo. Možda da pokušamo, pokušava to svako, teško ide jednostavno, malo mora sve da se promeni, mora se držati dosta tih i predavanja i sa roditeljima da se priča, jer kažem vam šta je problem, problem je to što oni misle da je vaterpolo, bit će ramena široka. Muški sport. Muški sport, jednostavno. U suštini mogu vam reći da devojke igraju mnogo prljaviji sport nego mi muškarci. Iskreno, znači mnogo su prljavije u igri, ali kako se zove, to je ono neka njihova draž i kažem vam, pokušat ćemo mi i ove godine, znači ne odustajemo mi da ne napravimo, ali mora da prođe vratno neko vreme da i sve ljudi u Valjevu shvati da i taj ženski sport u vaterpolu može da se igra i da mogu vam reći kroz ženski vaterpolo ćemo pre doći do neke selekcije i do nekog uspeha nego u muškom, jer u muškoj je naravno veća je konkurencija, a u ženskoj je manja konkurencija i onda mogu da ispliva. Evo, Minja je pokazala svojom ponošću tu gde jeste. U selekciji Srbije, mislim, to je velika čast. Naravno, u ostalom vaterpolo poput plivanja je izuzetno zdrav sport, pogotovo za mlađu decu. Jeste. Upravo to. Mi se stavljamo i potencijama, kažemo, plivanje. Mi to je devojce što imamo sada, 4-5 devojce. Mi nismo rekli da mora budu vaterpoliskinje, ali nek budu tu uz nas, nek plivaju. Evo, naučili su da plivaju i već pokazuju zainteresovanje. Kad ti daš loptu, to je drugo, znaš, malo se zaigraju to s loptom, pa to tako malo i krene. Pa sad ćemo vidjeti šta će biti, imamo ti devojce mladi, pa moramo krenemo nule. Ja kad sam pravio taj ženski klub, meni je bilo dosta izmešane generacije. Tipa nije 2099, pa i mlađi, to nisi mogao da uklopiš da bude kao jedna selekcija. Mora se krene od početka, što kaže, baš ono od nule. Jedna selekcija tipa 2005 i mlađe, pa da se krene da se pravi neki tim za budućnost. Hvala vam Boba na gostovanju, naravno puno uspjeha, Minja u daljoj karijeri, a vama u Valjevskom klubu želimo naravno da osnujete i žensku selekciju. Hvala vam. Poštovani gledaci, bila je to priča o ženskom vaterpolu i čuli ste jedan put naše sugrađanke, za sada dosta uspješan, a ne sumnjamo da će tako biti i u buduće. Ostanite dalje uz Promenadu. Dragi moji, stigli smo i do samog kraja današnje promenade, a začinit ćemo emisiju sa dve divne rubrike. Krenimo od prve, dakle, zaboravljene srpske reči. Kada smo danas pretraživali šta bi moglo biti interesantno, našli smo niz reči koje koristimo, neke malo više, neke malo manje, ali ove sve reči imaju neku svoju priču,
Prva od njih biće ta da mi svi u životu želimo da napredujemo u poslu, želimo nekad bolje radno mesto, želimo prosto da ono što radimo unapredimo. E sada, naši stari su za ceo taj koncept i celu tu misiju čoveka stavili u jednu reč, a to je avanzovati. Dakle, avanzovati ili napredovati u poslu, u zanatu, u čemu god želite. Nakon toga idemo na drugu reč, isto na A. Ja sam je čula relativno skoro, nisam znala šta je to i sad kažu, uglavnom, ajde da se bavimo malo kulinarstvom, reč je o jednom sosu, dakle piletina i ajmokac, odnosno piletina u tom sosu, dakle ajmokac ili beli sos. Meni nije bilo jasno šta je u pitanju, međutim, mogu da kažem da je ukusno. Idemo na treći, Einzlog. Devojke, najlakše ćete to reći izlog, dakle izlog prodavnice, a ovo je malo teže za izgovoriti, dakle Einzlog, jer pretpostavljam da je reč nemačkog porekla, ja se nadam da jeste, a valjda sam je na kraju krajeva i dobro izgovorila. Dakle, izlog jedne prodavnice se tako kaže, međutim mi ćemo se držati našeg starog običaja da to kažemo da je izlog. Međutim, kada sam pronašla ovu reč, bilo je objašnjenje da ova reč može biti upotrebljena kada se opisuju ženski atributi ispred i pozadi, pa vi zaključite sami. Četvrta reč po redu, jako interesantna, svi smo to negde radili, a boga mi smo i dobijali u školi, neko koji išao je već u vojsku ili tako nešto. Dakle, školska, vojnička, žandarska, šegrtska kazna ili ti packa, u pitanju je, dakle, lenjir, na primjer, ispružite ruke, pa pod lanovima, niko nije preskočio to makar u nekom delu života, tako da to je to. A međutim, može da se upotrebi reč kada je packe u pitanju, ona meni udara packe ili ti kažnjava me na neki, na primjer, verbalan način. Drmnuo sam joj packu, odgovorio sam joj tako i tako, može tako da se upotrebi. I poslednja reč za danas jeste postupnica. Meni je na trenutak nije bilo jasno o čemu se tačno radi, ali kada sam našla objašnjenje, bilo je jako interesantno. Dakle, postupnica je pogača u stvari, koja se mesi u čast deteta koje tek prohoda. Tako da ja ne znam da li ovaj običaj dalje postoji, ali uglavnom našli smo reč za to. Tako da, dragi moji, to je bilo to što se tiče starih zaboravljenih reči i današnje emisije. A sada ćemo da pređemo na mudrolije sa Twittera. Evo, režija pustila prvi tweet. Nebojša Neša je, već ste navikli na njega, kaže ovako: u Srbiji se smeju komunalcu koji završava fakultet, a dive se onima koji voze džipove, a trebali su biti komunalci. Ima izraz za to, ali ja ću preskočiti. Idemo dalje. Staša Petrović kaže ovako: srela sam sinoć svoju najveću ljubav i nisam pretrnula. Znači, istina je, posle 15 godina ti stvarno bude bolje. Ili ti što bi rekli, dva vinjaka, jedan bromazepam. Idemo dalje. Prangija, također je naš redovan gost, uslovno rečeno, kaže ovako: kupio bi i ja kilu jagoda, ali mi trebaju bubrezi za nešto drugo. Dakle, ne prodajte bubrege. Jagode će pasti, mi se nadamo, cena u neko doba. Idemo dalje. Insane in the Brain kaže ovako: lijepe žene te lijepo pošalju do ludnice. Svaka čast, tačno, tako kažu. I mislim da imamo posljednji tweet za danas, Bitanga, kaže ovako: ljubaznost je postala toliko retka da je ljudi smatraju flertom. Tako je, posebno ukoliko se ovo može, u stvari ovo se može upotrebiti i kada su društvene mreže u pitanju, a ne samo face to face ili licem u lice. Dakle, ne mešajte ove dve stvari, možete da prođete kao onaj od malopre, dakle žena će vas poslati u ludnicu ili negde malo bliže, a malo gore. Znate o čemu se radi. Dragi moji, nadam se da ste uživali u današnjoj promenadi, mi ćemo se potruditi da petak, dakle uvertiru pred vikend, začinimo sjajnim pričama i sjajnim ljudima. Ostanite uz naš program i vidimo se naravno sutra.